Svi znamo da je self-care leženje u kadi, pravljenje vision boarda, šetnja u prirodi, ali postoje neke stvari o kojima niko ne priča, o kojima želim danas da razgovaram. A to su pet stvari koje jesu self-care, ali se ne spominju. Tako da nastavi da gledaš. Za početak, zdravo svima, moje ime je Irena Ždrnja i na ovom kanalu bavimo se međuljudskim odnosima, pričamo o svojim životnim putevima i radimo na svom ličnom rastu i razvoju. Tako da, ako ti je ovo nešto što tebe zanima, definitivno se preplati na moj kanal, besplatno je, iako tako ne zvuči. Stisni zvonce da ti stalno dolaze notifikacije, jer izbacujem video svake srede i svake subote. Dakle, ja sam ovde na papiru stavila nekih pet stvari koje su za mene jako bitne, koje smatram da će i tebi biti korisne, samo da se podsjetiš i da vidiš šta jeste self-care. Jer danas živimo u vremenu gde je toliko informacija dostupno, i jednostavno često možemo da se ono izbunimo od toliko informacija i nažalost pored svog tog zakona privlačenja, pozitivnog razmišljanja, manifestiranja, ne znam, kvantne fizike i ne znam čega, duhovnosti, ima dosta toga toksičnog. Znači, to je taj toksični pozitivizam. Radi se o tome da ne može sve da bude uvek cveće i proleće i da moramo da se suočimo sa tamom da bismo zaista otišli u raj. To ja koristim te metafore, nadam se da me razumete. Dakle, prva stvar koju želim da kažem, znači od tih pet stvari koja jeste self-care, a malo ljudi priča o tome, jeste osluškivanje i prihvatanje svojih neprijatnih emocija. Znači, mi vrlo često prihvatamo svoje prijatne emocije, znači radost, ushićenje, uzbuđenje, znači to je jednostavno ta sreća i to je sve, da kažemo, uglavnom okej da se osjeća. Ali vrlo često neprijatne emocije ignorišemo, kao što su tuga, bes, ljutnja, zavist, ljubomora i tako dalje. Znači, mi potpuno njih ignorišemo i jednostavno to je taj toksični pozitivizam, znači kao samo budi pozitivna. Da, treba biti pozitivan, ja se prvo uvek zalažem za to, ali biti pozitivan znači prvo prihvatiti te svoje emocije, osušnuti svoje emocije, isplakati se kada je to potrebno, vikati u jastu kako je to potrebno, jednostavno, bilo kakva tehnika koja tebi pomaže, zato što to jeste briga o sebi. Ja sam juče imala jako težak dan, odbili su mi vizu za Ameriku, trebala sam da idem da obiđem sestru koja tamo živi već 8 godina i nisam je obišla nikada, iako sam se radovala da je vidim i da budem deo njenog sveta i odbili su mi vizu i mislim to nije toliko strašno, ok, ja znam da nije smak sveta, ali u tom trenutku ja sam zaista osetila nalet nekih neprijatnih emocija, kao što je ljutnja, bila sam ljuta na tog čoveka, bila sam besna na tog Amerikanca koji mi je rekao kao your visa is declined, bila sam ono tužna što neću vidjeti sestru, osjećala sam se bespomoćna, kao šta sad mogu da uredim, zašto su mi odbili vizu, i ja sam krenula da plačem. Jednostavno su sve te emocije krenule da izlaze iz mene. I onda sam pomislila, jao, nemoj da plačeš da te neko sada vidi, jao, šta će ljudi da pomisle. I onda sam samo rekla sebi, čekaj, zašto je ovo strašno da ja plačem? Jer to je toliki smak sveta da ja pokažem svoje emocije. Mislim, apsolutno nije. I onda sam me tako plakala na sred ulice, rado sam nekome delovala čudno, ali meni to zaista nije čudno. Meni je to normalno. I hvala Bogu što imam toliko širok spektar emocija i što mogu da osetim sve to. I moramo da shvatimo da to jeste briga o sebi, jer ja zato što sam dopustila sebi da osetim sve te emocije, ja sam dopustila toj energiji da prođe, pitala sam se zašto mi je to tako teško palo, još neke stvari sam skapirala o sebi da mi je to teško palo zato što imam te neke nesigurnosti, da sad ne ulazim u dubiozu, imam te neke traume, to me je trigerovalo, podsjetilo me na to, bla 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 bla, znate već sami kako se jedna situacija nadoveže na još pet. Znači, meni je to što sam ja oslušnula svoje emocije i dopustila im da one izađu, da se ispolje i da ih osetim, ja sam osvestila zbog čega je to meni tako teško palo i mogla sam da jednostavno, aha, sad mogu da radim na ovome. Znači, osluškivanje i prihvatanje svojih neprijatnih emocija je broj jedan kada je u pitanju self-care. Drugo jeste postavljanje granica. Znači, ovde govorimo o pet stvari koje su u self-care koje nisu tako prijatne, koje imaju da budu vrlo neprijatne. Jer važanje u kadi, pravljanje vision boarda, šetanje u prirodi je super. Ali ako ne radiš na ovim stvarima, definitivno nećeš moći da uživaš u tome toliko i definitivno zapostavljaš veliki deo svog života i sebe. Dakle, postavljanje granica. Postavljanje granica... Ovo mi je tako sad smiješno, moja psihoterapeutkinja, sad kad bi čula, to je bila glavna tema moje terapije,
koju sam išla pre 5 godina. Dakle, postavljanje granica sebi i drugima. Znači, jednostavno učiš o sebi šta je ono što je meni okej, šta je ono što meni nije okej. Granice se stalno mijenjaju i ono što je najbitnije da zapamtiš, kada postavljaš granice nekome, to je zapravo dobro za tu osobu. Zašto? Zato što ako ti njoj ne postaviš granice, vremenom može doći do toga da ti apsolutno zamrziš tu osobu i da ne želiš više nikada je vidiš. A ako ja kažem toj osobi, primjera radi, mami, stvarno izmišljam ovu situaciju, mama me zove svako jutro, dosadna mi je. Ja ćutim. Ja ću vremenom toliko sakupljati u sebi neprijatnih emocija prema svojoj mami da ću ja na kraju verovatno prestati da idem kod nje, prestat ću da se čujem sa njom. Zar nije mnogo bolje da ja postavim zdrave granice i da joj kažem mama, meni zaista nije okej da me zoveš svako jutro, malo mi je naporno, možemo i da napravimo neki drugi dogovor koji će biti koristan i meni i tebi. I naravno postavljanje granica sebi kada su u pitanju neke toksični odnosi, toksične stvari, nešto što ne prija našem organizmu i tako dalje, znate već sami. Znači to je vrlo neprijatno i nije uvek sve šalala dok se to dešava, ali jeste definitivno za našu korist i definitivno jeste briga o sebi. Treća stvar jeste izlazak iz zone komfora. Dakle, što kažu, I can't stress this enough. Dakle, izlazak iz zone komfora mora da se dešava. Znači, ne možemo ostati u našoj komfort zoni, ne možemo ostati zatvoreni u sobi, ne možemo se stalno kriti od sveta i truditi se da sve bude lagano i da sve bude prijatno. Zato što, ne kažem, znači tu opet treba naći neku granicu koliko se izlagati neprijatnosti, ali postepeno se izlaže neprijatnosti. Ne moraš sad, na primjer, ako imaš strah od anksioznosti, imala sam anksioznost. Ako imaš anksioznost, anksiozni poremećaj, to jest. Dakle, znači, ne pričamo ovde o onome, ljudi danas previše koriste tu reč, ja sva sam nešto anksiozna. Ne, znači, pričamo o anksioznom poremećaju koji zaista može da te natera da se osjećaš da ne želiš da izađeš napolje, da ne želiš da vidiš ljude, da se toliko plašiš, što je, može se javi agorafobija i mnoge neke druge fobije. Dakle, ne možeš ti sada odjednom otići na žurku i u restoran. Znači, to znači izlazak iz zone komfora, postepeno. Hajde da prošetam sama, hajde da prošetam sa drugaricom, hajde da odem na kafu. Znači, postepeno izlaziš iz zone komfora. I ovo možete raditi kada je u pitanju bilo šta drugo. Naravno, kada su u pitanju anksiozni poremećaj, agorafobije i druge fobije, rad sa terapeutom je obavezan i tu nigde ne preuzimam odgovornost, niti sam ja lično terapeut, samo sam dala jedan primer šta znači postepeno izlaženje iz zone komfora. Dakle, ja sam neko ko stalno izlazi iz zone komfora, znači nije mi prijatno, plašim se, teško mi je, plačem, ljuta sam, ali trudim se da radim na sebi, trudim se da se menjam na bolje i trudim se da jednostavno brinem o sebi, zato što to jeste briga o sebi. Četvrta stvar koja nije prijatna jeste self-care, jeste suočavanje sa svojim strahovima. Ovo je negde usko povezano sa izlaskom iz zone komfora, ali sam navela kao posebno zato što je ovo zapravo mnogo teže. Izlazak iz zone komfora može biti i da priđeš nekome na ulici i pitaš devojku gde je kupila čizme. Mislim, kao, nije da to sad neki strah. Okej, da, imaš neku neprijatnost, ali nije kao strah. Sad pričamo definitivno o strahovima. Znači, strah, recimo, strah od visine koji ja imam, strah od prepuštanja kontrole drugome, strah da nemam kontrolu zapravo, znači to je meni. I onda sad spominjem ono iskustvo paraglidinga kada sam bila na Tenerife u decembru. Ja vama ne mogu da objasnim koliko sam se ja plašila. Ja ne mogu da objasnim šta sam ja osjećala u tom trenutku kada smo mi stajali na toj litici. Ja sam se tad bukvalno tresla, ja sam gledala oni ljudi svi opuštenom bletu na litici, spremaju se da skoče. Ja sam bukvalno, znači ja sam stajala, ja sam rekla sebi, Bože Irena, ti si kompletni idiot, ja ne mogu da verujem gde se ti nalaziš. Međutim, meni je toliko već bilo posle neprijatno da ja kažem ne. Mislim, šalim se naravno, ne bih ja to zbog sebe uradila, jer ja prva ne sam da ispadnem pička, ako sam to da kažem na YouTube-u sebi, jer je meni to strašno, meni da ja sebi ispadnem pička, to mi je, Irena ne sam da bude pička. Inače, je tako ružno što upoređujemo tu taj izraz sa takvom nekom metaforom. Definitivno ću morati to da promenim, zapravo i da prestanem da govorim iz tog razloga. Ja u tom trenutku treba da se zaletim na litici. I da ja vama ne mogu da objasnim, znači ti ideš, ti trčiš, ti moraš da trčiš brzo. I ti trčiš u ništa. To jest ni u šta. Znači, bukvalno ti je provalija tu.
Samo što ti kada brzo trčiš, ovaj čovjek koji iza tebe, koji drži, znači, padobran, on, znači, zapravo ti u stvari kreneš da u tom trenutku letiš. Ali ti treba da trčiš u provaliju, da veruješ da će ta osoba i taj padobran da tebe, da te zadrže, razumete, u vazduhu. Znači, meni je to bilo jezivo, ja sam bila jako uplašena. I to je trebalo pola sata. Mi smo pola sata bili 850 metara iznad te provalije i leteli. I ja sam razmišljala, Bože, kako je lepo suočiti se sa strahom. Kako je lepo plašiti se. I ja sam bila u tom osjećaju. Znači, nije kao da sam mi odleteli i da sam ja bila u fazonu, jo, kako mi je super, ono, sad je strah nestao. Ne, ja sam sve vrijeme bila u strahu, ali ja sam sve vrijeme bila osvešćena. Bože, koliko je lepo kad je čovjek osvešćen. Znači, ja onako sedim u to, kao u tom stolici, ne znam kako da nazovem, i mi onako letimo i ja gledam dole i ja sam u fazonu, jao, Bože, koliko se ja sada plašim. Ali kao, ovo je skroz okej. Okay. Ja mogu da prihvatim ovaj strah. Ja mogu da budem u strahu. To je ono što mi ljudi često izbegavamo. Mi izbegavamo da budemo u tim neprijatnim emocijama. Ja prva, ja sam celo svoje detinjstvo mislila da nešto meni fali što ja tako osjećam. Da su te emocije apsolutno nedobrodošle i da ja moram da ih potpuno ignorišem. I to je jako, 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 jako puno štete donelo meni, mom organizmu, imam telu, imam umu i tako dalje. Tako da, nemoj to da radiš sebi. Nauči sebe da možeš da budeš u tim neprijatnim emocijama i da ti se ništa neće dogoditi. I mi kad smo posle sleteli dole, ja sam se skinula u kupaći i odletela da plivam. Odletela, Bože, sada. I otočala da plivam. Znači, ja sam bila tako puna energije. Ja sam bila puna ljubavi prema celom svijetu. Jer sam bila tako ponosna na sebe. Što sam skapirala da ja mogu da budem u strahu pola sata i da ostanem živa i kao da se bude okej. Okay. Peta stvar, rad na svojim traumama i okidačima. Nisam trebala da kažem triggerima, ali će neko možda bolje to razumeti. Dakle, kada vas, što znači trigger ili okidač? Kada vam kaže drugarica, ma ne lupetaj, primjera radi. A vi, ono, sve lampice vam se popale, ljuti ste, tužni ste, ne možete da zaboravite na tu rečenicu danima. I kao, zbog čega se to dešava? Pa nije samo zato što je to vama rekla drugarica. Ta rečenica je bila okidač nekoj traumi iz vašeg detinjstva, verovatno. Ne mora iz detinjstva. Trauma neka pre godinu dana, dečko vas je maltretirao, emotivno zlostavljao i stalno vam je govorio, ma ne lupetaj, glupa si. Ne lupetaj, glupa si. Jao, ti kad kreneš tim pričama, ne lupetaj. Znači, stalno vam je to govorio i vi ste povezivali tu rečenicu sa tim osjećajima. I to jednostavno doživali ste mini traumu. Mislim, traume mogu biti velike i male. Trauma nije samo smrt deteta, rat i tako dalje. Ako ste vi u tom trenutku osetili da ne možete da odgovorite, da ste uhvatio neki grč, da jednostavno da vas je vaše telo napustilo, ono kad osetiš da ne možeš da odgovoriš, jednostavno ne znaš šta bi u toj situaciji uradio. To je mini trauma. I sada kada vaša drugarica vama kaže ne lupete, to vas triggeruje, to je okidač za tu vašu traumu. Znači, treba da osvestite zašto vas je to nešto triggerovalo i da onda radite na toj vašoj traumi. Mi svi dosta imamo nesigurnosti iz detinjstva i dosta imamo trauma iz detinjstva. Ja sam neko ko stalno radi na tome i radi na svojoj vezi sa svojim unutrašnjim detetom. Imam svoju sliku, to sam već u jednom videu pričala kad sam bila mala. Pored ogledala i stalno pričam, obraćam se, mislim ne stalno, ali obratim se nekada tom detetu i pomazim sliku i pokušam da uspostavim neki kontakt sa njom, jer ona je dosta toga pretrpila, nije znala kako da reguliše svoje emocije. Ako ti je ovo interesantno, zapratite me za još ovakvog sadržaja i molim te napiši mi u komentaru ako znaš još neki način za self-care, a da nije baš tako prijatan. Srećna sam i zadovoljna i želim da čujem. I naravno, podijeli se nekim kome je potrebno da ovo čuje. Hvala ti što si odgledao i odgledao video do kraja i vidimo se u sredu.